Drugari, dobrodošli u moj novi video. Danas sam snimam još jedan video toka Boki. Danas smo malo izašli ovdje napolje da se deca malo igraju. Tako da Mama, vidite nas! Samo nemojte da padnete tamo pošto je trampolina otvorena. Njetimo! Woo! Jo, Bože, Mare, Luka, da ste se vi to popeli? Nemoj da se briješ, mama, ja sam tu s njima. Elena, što to pušiš? Pušim vip sa ukusom. Jep, upsić. Hoću da ostaviš taj vip. Si čula? Ili ću da ti sakrem to? Sakriću ti to. A mama, to nije ništa strašno, bre, taj vip. To je sa ukusom. O, majko milo, šta se ovo radilo? Okačala sam na žicu. Aj, silazite ili ćete se obesiti na tu žicu. A nećemo. Zato što kad siđete, zakačite ćete tu glavu za tu žicu. Mama, nećemo. Dobro, dobro. Jaoj. Pogledajte oblake kako je oblačno. Jo, izgleda će neka kiša. Da, vidi. Da, javili su na televizoru da će biti kiša sa olujom. Jaoj. Samo da ne počne sad, tek sad smo napolju. Deca se ovdje igraju. Samo da ne počne. Nekoliko sati kasnije i kiša je počela. Ja, počela kiša. Jel čujete grmi? Duo vetar, ulazite u kuću, ulazite! Leda, mate, u kuću! Pa kako duo vetar? Ulazite u kuću, brže! Jaj... Jaj, počela grmi. Ulazite u kuću, u kuću, u kuću! Mama, mama... Nemojte se brinete, tu budite u kući. Jala, zakiva... No dobro, nije to ništa, proći će grmljavina. Gledaj kako... Sjeva. Jaj. Vala sjeva. Pogledaj se u kuću, šta tamo je radiš napolju? Jaj, samo da ne stane struje. Valjda neće nastati. I ja se isto nadam da neće nasjeti struja. Mama, ja se jako plašim, možda da spavamo u dnevnoj sobi, ja ne smijem da spavam tamo u našoj sobi. Pogledajte, svi ćemo da spavamo ovdje u dnevnoj. Ok, mama, ja se jako bojim. I ja se isto bojim, i ja. Ajde, sad ću vam pustiti neki crtin. Muže, te ćeš da im pušta sad crtin, grmi seva da nam pregori televizor, gasi to! Dobro, šta da im radim? Pusti neka se igre, nemoj da nam pregori ovaj televizor. Neka spavaju. A šta ako grmi? Pa da neće da čuju. Neće da bude toliko jako grmljana. Mama, mi nije da ostao, mi se jako bojimo. Jao, šta je to lupilo? Sofija, vraćaj se vam unutra, Sofija! Sofija! To nas vama! Sofija, Sofija! Sofija! Unutra, ulaz unutra! Sva sam pokisla zbog tebe. Mala grmi. Idem ja unutra, tamo gore. Budi ovdje sa njima. Šta ćeš tamo sama? Sofija, ćeš i ti da spavaš ovdje sa tvojim bratom i sestrom. Ajde. Ajde, Mari, spavi slobodno, neće tu... Neće grmljavina ništa da tu. Ajde, legni tu i spavaj. Ajde. Ja ću staviti njen sokić ovdje pored nje. Juuu, žena lagrani. Ne vidim kako pada kiša.
Dolaze kive. Šta vi radite tu unutra? Vlazite unutra, vlazite unutra! Kako ste zašli napad? Ne možete da budete napad uvijek kako seva. Grubi seva, vrem se menja, cinkanke varošanke, još i sela nema. Više, imate, sasivaš grom. Lupa će još jače ako tako sasivaš. To pravde neće ništa da se desi, šta ima da se desi? Neće. Upsić. Jel ti lepo kaže, toliko grmi. Dolazi vamo, da se suspimo. Ja se jako plaćam, ja. Mama, mama, tata, nemojte se ništa sekirate. Mama, što je to bilo? Izgledanje stala struja. Mama, mama, mama. Šta je? Mama, nije nestala struja, sezam se. Ljubavljenje, sezam se, stvarno nestala struja. Plaćete, dođi kod mene. Mama, mama. Dođi, Sofija, kod mene, nemoj da plaćeš. Ajde, dođite tu kod mene. Kako grmi, još je nastala struja. Ajde, dođite, dođite kod nas. Nekoliko sati kasnije. Jao, sinko, ja sve ovo pokisnula sam. Mama, neko zvoni. Ko će sad da zvoni pomoj ovu? Čujte kako duva vetra. Ajde, bro, otvarajte, lupit ćemo ovdje grom, ajde. Idem ja da provjerim ko je to. Ili proverim. Paparosa, šta ti radiš tu? Jo, ne pitaj me ništa. Joj, kad je počela kiša da pljušti, pola sva sam mokra. Pa gdje si ti bila? Joj, bila ja sinko u prodavnici da kupim nešto i kad je počela kiša da pada, sva sam pokisla. Si li dobro? Ma nisam ti ja dobro, sinko, nisam ja dobro. Kako je počela kiša da hoda, ja ovdje. Hoće da budeš ovdje bar s nama. Što je ovdje nema svetla? Ma ne stala struja. Kako ću sad ja ovdje da vidim kako, gdje hodam? A dobra ideja, dođi ovdje da senem pored... Dođi tu seni kod nas. A, paparosa! Sela si na mene! Dobro, čekaj. Paparosa! Pa ne vidim gdje sedam! Alo, bre, paparosa, sela si na mene! Gdje mogu da sednem? Ovdje ima negdje stolica, ne vidim ništa mračno i sve kad je nestala struja. Čekaj, sad ću jedan pitam gdje je. Kad je sad nestala struja. Mislim da je ovo. Šta je ovo? Gdje se ova stolica s baby seni ovdje? Šta je ovo? Sedi tu i čuti. I sad ja... Eto. Joj. Jala seba! Ja po čašu vode. I šta je to bilo? Paparosa, zgasila si mači ili kuće? Pa kako ja da vidim kad je mračo se u kući kad je stala struja? Majko mila, ne mogu da vidim gdje je i gdje. Ja morala sad da ne stane struja, pa evo i nema kuće. Ja, kako pade kiša. Kako je bilo vetra.
jer daje da popijem jednu čašu vode. Znači, nije mi dobro, ja sam sva pokisla od one kiše kad sam išla u prodavnicu i još ovo. Što se gledam kroz prozor. A što se mi sve ako ja izađem sad ovdje? Šta može da mi se desi, ne može da me ne može me odnese, o, vetar su se ja prekačka. Tako da šta može mi se desi? Ništa ne može mi se desiti. Daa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 a
Kod komšije, oh my god! Upala sam kod komšije u rupu! Šta se to čulo? I te uopšte baba Rosila, ona u kuhnji pije vodu. Mislim da je htjela da vidi napolj. Pa te joj slasila napolj u ovoj kiši po grmljavi, je ona normalna? Baba Rosa! Pa ona je totalno luda, za šta je ona trašila po ovoj kiši? Pa normalno će da je oduva, pa kako pada kiša ko... Wow, i čak i grem. Baba Rosa, gdje si? Evo me, sinko, kod komšije. Odletjela sam ja ovdje na terasu kod komšije. Znaš kako sam se polomila? Što ti reš tamo kod komšije? Nema pojma, tako me vetar oduvao. Ja, Baba Rosa, majko. Već je da dođe struja. Djeco, zapalila sam ovdje sveću, ajde idemo tamo u kuhinju. Tamo sam zapalila sveću. Mama, jak se plazni. Ajde, tata će vas nosi. Ne ostavljajte mi samu. Ajde, nemojte da plačete. Biće sve u redu, doći će struja. Ajde, sest ćemo ovdje kod sveću, to sam joj zapalila. Odletjela tamo kod komšije na terasu. Bože mi se, je tako tamo dospela. Nemam puno, vetar je oduo tamo. Kako vetar je sada oduo čak tamo na komšije na terasu, nemam puno. Jala grni. Ove struje još nema, šta da radimo, mama? Ne znam, već da dođem. Ajde imamo stava pa će možda da dođe struja. Mama, ja ne mogu da spavam. Ajde, ti možeš spavati prvo mali luku, pa će poslije i doći će struja, ajde vi da spavate. Ja ne znam da spavam. Ajde, nema ništa. Ajde, da se spavite tu, doći će struja. Ajde, spavite. Sofia, odmijete. Pa ne radite ti da snima. Ajde, ti spavaj. Mama, ja se plašim. Ajde, legni tu. Legni. Legni tu mi. Pa ne baš da legneš na Mariju Luku da ih polomiš. Elena, šta je s tobom? Šta, mama? Pa sad što gaziš, prvo si legla na Mariju Luku, sad gaziš Lenu i Matiju. Elena, skloni se za mene i gaziš mi noge. Dobre, evo, legni ću ovdje kad vam smeta sve. Sve vam smije. Lako mi može. Dobro, da se ostavit ću svaki mi plašak svoju. Hajde mi da idemo stava, ali neće toliko dobro mi. Hajde će da dođu struha. Jedva sam ja sišla s ove komšinje terasi, jaj. Ja više ne izlazim napolje. Ja više ne izlazim napolje, ja. Mama! Što je bijelo? Grami! Dobri dan, zatvorim zavese. Šta? Kuna tamo? Čekaj, jesam ja čorav ili šta?
Luna crna senka da... Ja se bojim. Dragi, šta je bilo draga? Nešto je tamo u dvorištu, nemam pojma šta je ono tamo. Šta je ono? Ja se plašim, idem da provjerim. Šta je ono? Čak i mrak i ne mogu da vidim šta je ono tamo. Draga, ne znaš šta. Usnimaj ti ganj i dolazi vam. Moramo, ovo je stigla neki lopov. Ajde, idemo, uzela sam ti ganj. Ajde. Nećeš ti lopaj da nam ukradeš stvari. Ajde, šedo, lupaj ga sa tiganom. Bam! Opa, jau, jau, moja glava, jau, šta uradi, oj, crna ženo. Babarosa! Ja, pa ti nisi dobro, šta me udari svojim tiganjem u glavu? Znaš kako me sad boli glava? Kako mi sad zuji glava? Jao, majko mi, napravim i ćemo rugu i modricu. Babarosa, ja mislim neki provalni godin, znaš što ti nisam vidjela? Samo sam vidjela crna senka. Jaj, moja glava, jaj, majo, mila, kako me ti opali s tiganjom, jaj. Jaj, daj mi da se dovadim glavu, jaj, majko, mila, kako me ti opali s tiganjom, jaj. Dobro, da tvoj muž nije uzao čekić, pa da me opali sa čekićem u glavu, pa da me ubijete. Kroj, sinje, Babarosa, mislila sam da je neki provalnik. Jel ti ja baš ličim na nekog provalnika? Pa možda i tada smo se obukla sve crno ko sa sahrane. Mamo, re, marš. Evo ti hladan sok. Malo ćeš da mi liče, možda će da ti kosa mi liče na ovaj, na sok, ali dobro. Ma, bolje isto nego ništa, ja kako me ti... Izmini što sam ti sipala ovo u šolju, molim ti izmini, slušaj sam, popiću. A ti nisi normalna žena, joj, kako me sad boli glavi, ali majko ti nisi normalna. Mi smo mislili da je neki problem, znaš kao si izgledala, kao svi bila je crna figura i crna senka, nismo znali ko je to. Majko mi, prošlo, ne pomaži ništa. Dobro. O, ništa, joj, sam mi zabole glavi, ali majko mi, joj. Mogu malo da prijevati, ne volim te. Dobra, idi tamo porijevati. Jao. Oni su kao spavali. Jao, kako je lupio grom! Šta je bilo, deco, šta je bilo? Mama, neka kada končule ode u krevetu! O, o, šta je to, šta je bilo? O, tu ste vi sami. Babarosa, šta ti radiš tu kod nas? Joj, srećno si i ti, vi mene. Mama, šta radi Babarosa tu kod nas? Dugo je to priča, tako da da. Došli da prespavaju tu kod nas. Joj, majko mila, kad sam kako ste mi uplašili. Joj, majko mila, idem spavam. Babarosa, ti nas jako uplašila. Izvini, molim te, ali tvoja majka je bila malo luda, pa me udarila tiganjem u glavu. Nisam vidjela ko je, mislila sam da je neki provalnik, nisam znala da si to ti. Trebaš da gledaš malo bolje. A kako da gledam bolje kad se vidjela lepi sobi što je neka crna figura i crna senka? Dobro, kako god, idem da spavim ja. Nije mi da spavamo, nego idemo da zaspimo. Mi se ovdje budemo buni dok ne dođe struja. Svaka smuka bi trebala da dođe struja. I nekoliko sati kasnije kiša je prestala. I došlo je novo sunce i sad je bolje. Tako da da. Šta se sve izdešavalo tokom noći dok je padala kiša? Da namestim ovo. I... Ali sad došlo... Jeste, dobro, je došlo struja. Deco... Deco... Šta je bilo, mama? Došla struja. Došla je! Da! Jej! O, je to došla struja? Da, Babarosa. E, hvala vam što ste mi dali da prespavam. Idem da ja sad kući, pa se vidimo. Aj, čao, čao.
Ćao, Sofija. Dobro, dosta, Barbarosa, izljubi nas sve. Okej, ajde, vidimo se, čao, čao. E, napokon, prestala kućica. Ajmo, idemo. Šta je ovo? Samo me gazio neki traktor. Sad me zgazio traktor. Zamalo me zgazio ovaj glupi traktor. Gledaj kuda voziš, kretenju kretenski. Ko ti dade vozačku? Šta je to bilo? Ko se tu dere? Ma, Barbarosa. Barbarosa, šta je bilo? Ma, ovaj kreten s traktorom zamalo me zgazio. Komu dade vozačku? O majko, mila, idem ja kući. Barbarosa, zamalo je zgazio traktor. Da. Jadna Barbarosa. Normalno da su izgazili traktor. E sad, počne prestala kiša, ima skaču na trambolini. Jej! Naša trambolina, trambolina. Trambolina, trambolina. Tijela ne mate, ono su davni trambolini. Oni su jedno dočekali da idu da skaču. Mama, možemo i mi tamo sa Sijekom da sedimo? Samo paći da ne upadnete u septičku jamu. Kao što je vaš otac upao. I da, sad je došao novi dan, sunčan. I ako vam se svidio video, lajkujte i subscribe se na moj YouTube kanal. A mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!